Dobro veče. Moje poštovanje, ko ste i odakle ste? Ja sam Jelena iz Niša. Iz Niša, veliki pozdrav za Niš, pozdrav za jug. Niš. Da, pozdrav i za vas. Kako ste? Pa dobro, je malo postano, ali nije loše. Imam sad, jedno pitanje za... Sad će Rijalda da drekne, pa će da vas razbude. Da. Izvolite. Pa imam jedno pitanje za Kenana. Izvolite. Pošto nadam se da nećete samo da mi prekinete vezu, jer ja inače ne gledam Zadrugu, ali evo, baš mi je interesantan ovaj uživo video i snimak da Kenan uopšte skoro da nije progovorio. Pa eto, čisto me interesuje zašto nema nikakav komentar na bilo kakvo pitanje ili Rijaldine komentare na ta pitanja je. Večeras si pričao. Pa dobro, mislim da sam večeras pričao više nego što sam u cijeloj Zadruzi pričao. Milena, večeras je toliko brbljiv bio da nismo do reči mogli da dođemo od njega. Ne, ma stvarno jesam, mislim, više sam pričao nego što sam očekivao po dolasku ovamo. Ali Rijalda je djevojka koja više, koja voli da priča, koja komentarše, koja u svim tim temama, meni te teme većinom ne zanimaju. Tako da, to je to. Dobro, kako onda to da ste vi par ako tebe ovaj, te teme ne zanimaju, koliko ima Rijalda komentariše sa mnom? Rijalda, mene zanimaju teme, mene i nje tema ta, a mene i ostale teme, apsolutno, mislim, ne zanimaju. Za mene je Rijalda završen. Što kraće bi ona odgovarao na svako moguće pitanje o nekim drugim ljudima. Slažem se sa to, u potpunosti. Kako vam serijal da čini? Najljepša. Potpuno suprotno s Kenom. Jel su njih dvoje vama skladni? Da li ih vidite kao par? Ne. Ne? Po lepoti da, po ostalim stvarima ne. Dobro, da. I ona lepa kolutka, i on lep muškarac. Da. S tim u vezi, budući da ste uvideli brojne razlike u njihovim karakterima za eto, ovo večer koliko nas gledate, mislite li da njih dvoje mogu da opstanu zajedno ili ne? Pa nisam sigurna da imaju iste neke... Životne afinitete. Da. Divna Milena. To je moje mišljenje, možda ja grešim. Želim svako dobro, sve najbolje, ali eto ovako neko pozitivno mišljenje. Ne znam kako bi se Kenan složio s mnom. Baš bih voljela da čujem njegovo mišljenje. Pa ja mislim da mi baš ovakvi i funkcionišemo, da smo oboje... Imali smo tu neku svađu kad sam baš sada u nekom od prošlih klipova sa Alenom pričao da smo kao dva ovna koja se sudaraju konstantno glavama i nijedan neće da odustane i tako se problemi ne rješavaju. Mislim da je baš super stvar što smo ovoliko različiti. Sara napolju i tekako i ja znam da vrištim i dok ona hoda za mnom i smiruje situaciju. Druga stvar što ja ovdje u Šimanovicima to nisam želio da radim. Ja mislim da ćemo mi, mislim, ne mislim, nego znam da ćemo da potrebimo još dugo. Dobro, svako dobro. Hvala vam, Milena, što ste se javili. Nastavite da nas gledate, znam da hoćete. Hvala vam, prijatno. Prijatno. Prijatno i laku noć. Kenan i Rijalda, mnogo uspomeni Zadruge imaju, mnogo lepih. Pa, mnogo i onih koje nisu tako sjajne, a sada ćemo da se prisjetimo nekih njihovih zajedničkih trenutaka iz 4. sezone Zadruge.